Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. Pretposlednje kolo turniru Vajkans je bilo veoma napeto i borbeno, pre svega jer je Wesley So belim figurama igrao protiv VI-a, svog najbližeg pratioca, i uspeo da remizira. VI prosto crnim figurama nije mogao da zapreti So. Druga partija od interesa bila je partija između Eljanova i Magnusa Carlsena, kao i partija između Aronijana i Luka Van Veli, jer je i Aronijan figurirao eventualno da se može umešati u borbu za sam vrh. Aronijan je svoju partiju dobio, Van Veli je van formi, to je, ne kažemo, bila rutina, ali partija između Eljanova i Carlsena je bila izuzetno zanimljiva, puna preokreta, i postavilo se po završetku partije pitanje da li je Eljanov imao dobitak ili imao nešto bolju poziciju, odnosno koji je taj trenutak u kojem je on, da kažemo, ispustio sve prilike da igra na pobedu. Treba reći da je Carlsen u ovoj partiji igrao veoma hrabro, odlučio se za holandsku odbranu posle poteza D4 E6 C4 F5, koji igra veoma retko, ali s obzirom da u ovoj situaciji praktično poraz je jednak remiju, on nije imao, sam sebi postavio takav zadatak da nema izbora i da mora igrati na pobedu. U suštini, njemu su važna samo prva mesta na turnirima, da li će biti treći ili peti, i jedno i drugo bi za njega bilo neuspeh. Treba reći da je ovakav ulazak u holandsku odbranu veoma karakterističan i specifičan i da je poučan. Naime, kao što znamo, posle poteza D4, ukoliko odmah usledi F5, time je crni odmah, da kažem, otkrio svoje karte i svoje namere belom u ovoj poziciji, i onda beli može da igra neke sisteme bez C4, koji su za njega povoljni, recimo G2, G3 sa brzim lovac G2, eventualno skakač H3, kako bi mogao da uzme, dakle, pošto se razmene crnopoljni lovci, dakle, da skakač uzme na polju F4, tako dalje, dakle, on štedi na potezu C4. Doduše, ono što se dogodilo u partiji je veoma poučno u tom smislu, i ovaj pristup, dakle, holandskoj odbrani mi se posebno sviđa, jer potezom E6 crni ne otkriva u suštini šta će igrati, može igrati baš bilo šta, i onda tek pošto je beli ispucao potez C4, sledi F5, ovako je za dobre poznavaoce istorije šaha podsjećanje. Veoma često u holandsku odbranu ulazio legendarni Mihail Botvinnik. Sada sledi naravno G3, skakač F6, lovac G2, D5, dakle, pred nama će niknuti čuvena kamena stena, posle poteza skakač F3. Naravno, ovaj skakač se veoma često razvija i na polje H3, kao što sam napomenuo, upravo zbog toga što će doći do konfrontacije crnopoljaca i da bi crni bio u mogućnosti, beli bio u mogućnosti da uzme skakačem, dakle, na polju F4, da ne bi kvario svoje pešake. Skakač F3 ipak usledilo ove partije, dakle, nešto moderniji pristup, lovac D6 svakako, skakač C3, i C6. Dakle, sada je formirana ta čuvena kamena stena, koja je dobila taj naziv po tome što je beli izgradio ovaj specifični pešački bedem, koji je s jedne strane veoma otporan na prodore, ali s druge strane je prilično, da kažemo, krut, odnosno nema previše elastičnosti, a isto tako normalno, s obzirom se svi pešaci nalaze na belim poljima, jasno je da će crna polja biti problem za crnog, pogotovo u onom trenutku kada ostane bez crnopoljnog lovca, odnosno kada ovaj lovac bude razmenjen, ali to je prosto rizik koji crni prihvat u ovoj poziciji. Inače, igra je veoma, veoma manevarska, strateška i veoma teška za crnog, ali problem u tome što je teška i za belog. Dakle, ovo je prava odbrana ukoliko crni igrač želi da igra na pobedu i smatra da može nadmanevrisati svog protivnika. Naravno, lovac F4, otuzima na F4, sad dolazi do tog problema GF4, kvari se pešaci, ali je stvar u tome što je beli procenio da je ovako razvio odmah skakača na polje F3, da može uskočiti na polje F5, a ovako je došao na polje H3, sad bi je tačno da bi mogao uzeti na F4, ali onda sa tog polja F4 skakač nema upadnih tačaka, iako bi onda sačuvao, da kažemo, zdrave pešake na kraljevom krilu. Dakle, to je ono što stalno ponavljamo, nešto dobijamo, nešto gubimo, svaki potez ima svoje vrline i mane. Rokada, E3, i na ovom mestu potrebno je razviti skakač ili lovca. Problem za lovca je veoma specifičan, slično francuskoj odbrani. Ovaj lovac se veoma teško uvodi u igru, ili je to preko polja A6, ili što je puno češće putem veoma specifičnog manevra koji na ovaj način izvodi crni. Isto tako, dobri poznavaoci holandske odbrane znaju da i kraljica često preko polja E8 ulazi u igru na kraljevo krilo.
U ovoj partiji se odlučio odmah za lovac d7, dakle početak tog manevra, kraljica b3, kraljica c7, rokada i lovac c8. Dakle, standardni potezi koji mogu delovati ovako čudno, s obzirom da redko kad gledamo holandsku odbranu, ali u principu ovo su sve dobro poznati manevri. Skakač sa f na c1, naravno potez pun smisla, anticipira se otvaranje C linije i onda je ovakva opozicija topa sa protivničkom kraljicom uvek dobro došla. Kraljica E7 i sada veoma dobar potez Eljanova, dakle kraljica A3, on nudi razmenu kraljica od koje ne može pobeći crni i za uzvrat praktično postiže odmah otvaranje B linije za dejstvo svog topa, tako da će pritisak belih topova po B i po C liniji biti od velikog značaja u nastavku partije. Dakle, veoma, veoma dobra igra Eljanova. Naravno, ne mogu na ovom mestu igrati drugačije, recimo skakač E5 nikako ne može biti loš potez, recimo onda sledi skakač sa B na D7 i tako dalje, ali kraljica A3 zaista veoma, veoma lep potez Eljanova. Kraljica je uzela na A3, pešak uzima na A3, skakač se razvija i top sa na B1. Možemo reći da je pozicija negde u domenu standardne za holandsku odbranu, ali da beli stoji jako dobro. Problem je sad u tome kako se pozabaviti B7 pešakom. Odlučio se za potez top B8. Carlsen B6 je svakako moguće, ali onda belom idu prilog otvaranje C linije, CD5, CD5, skakač upada veoma jako, dakle, na polje B5, pretnje su veoma izražene, dakle, bilo da se top ili skakač spusti na polje C7. Dakle, problem u svakom slučaju za crnog. Top B8 je nešto pasivnije, ali čvršće rešenje. A4, A5, naravno, ovi pešaci su odmah blokirani. Crni mora odgovoriti na ovaj način i stopirati belog pešaka. Top B2, sada eventualno preti udvajanje topova. I usledio potez skakač E4. Pokušaj Carlsena dođe do protiv igre. Problem je u tome što on ne može uzeti na C4. Ovaj pešak samo prividno, da kažem ovako, nebranjen. Situacija je veoma jasna u slučaju DC4, naravno skakač D2 i sada je pešak izgubljen i to sa kamatom. Recimo skakač D5, skakač ulazi u igru i sada su brojne slabosti u poziciji crnog. Dakle, skakač E4, to su one situacije, da to posebno naglasim, kada se na jedan posredan način brani određena figura ili pešak. Dakle, ovo je jedan tipičan primer pešaka koji je posredno branjen. Naravno, sada je crni skakač jak na polju E4, stoga ga beli razmenjuje, skakač uzima. I sada, kako uzeti? U partiji se odlučio za uzimanje D pešakom, što ima svojih prednosti, jer želi da, da kažemo, oponira direktno belo na kraljevom krilu. Naravno, uzimanje F pešakom je takođe bilo moguće, ali onda skakač D2 jako i praktično problem je kako učiniti bilo kakav napredak. Recimo C5 se čini logični, ali onda je lovac H3 izuzetno jako aktiviranje lovca. To je samo da uporedimo koliko su različite snage i aktivnosti belopolni lovci oba igrača. Stoga D4 razumno i sjajan potez, dakle veoma konkretan potez skakač G5. Na ovom mestu su oba igrača trošila veoma puno vremena za razmišljanje zbog toga što je ovo sada već veoma oštra pozicija u kojoj je potrebno vući veoma konkretne poteze i ne može se igrati samo na osjećaj, da tako kažem, na bazi nekih opštih principa. U partiju sledio potez top F6. Pasivno brani se pešak, ali preti eventualno, naravno, mogućnost da top postavi na G liniju i beli kralj nije previše siguran. Druga mogućnost je, naravno, bio potez lovac F7, ali čini se nespretnim rešenjem. Naravno, peli može mirno udvojiti topove, dakle peli postiže pritisak na oba dela table i čini se da je pozicija neprijatna za crnog. Stoga top F6 svakako dobar potez, F3 veoma dobro rešenje, dakle želi da oslobodi svog lovca beli. U ovu fazu je Eljanov igrao izuzetno dobro, naravno ne može uzeti na F3, jer prosto skakač uzima, skakač traži bolja uporišta, naravno polje je 5, onda i lovac igra i praktično sve se, ne kažemo, otvara u korist belog. Stoga potez H6 ima smisla, znači postaviti pitanje ovom skakaču u situaciji kada on ne može da se vrati na polje F3. Dakle, dobra odluka Carlsena, stoga skakač mora na H3, sada uzima na F3, dakle vidimo koliko je umetanje poteza H6 dobro za crnog, jer
Sada je skakač skrajnut na polje h3, lovac uzima na f3, top f7, skakač f2, dakle svakako će se skakač premanevrisati preko polja d3 i dakle ovo je sve faza partije u kojoj je pozicija dinamički negdje izbalansirana, beli svakako ima neku malu prednost, ali ništa nije rešeno. I sad u stvari Carlsen dolazi do zamaha, on ne želi pasivno da se brani, povlači potez c5. Dakle, veoma konkretan potez koji odmah problematizuje određeno razrešavanje u središtu table. Naravno, skakač d3, c pešak uzima na d4, e pešak uzima na d4, skakač f6, naravno preti upad skakača na polje e5, eventualno i na c5, i u ovom trenutku se dobro, da kažem, opet zamislio je Eljanov, oba poteza imali su praktično istu evaluaciju, čak verovatno da ovako na prvi pogled upad na polje E5, centralizovan skakač sa tempom na topa deluje primamljiviji, ali potez skakač C5 za koji se opredelio Eljanov je također veoma dobar jer imao konkretnu ideju na umu. Naravno pritisak na B7 pešaka i naravno skakač i dalje ugrožava i pešaka na polju E6 sa polja C5, dakle sa ove strane, dakle sa ovog polja skakač ima ipak, jako možda stoji malo ružnije na oko u odnosu na polje E5, ima više struko važne uloge. I opet direktna kontra igra Carlsena, on ne želi pasivno da brani pešaka recimo potezom top E7, već naravno sledi to skakač E4, konkretno rešenje i sada igra opet ušla u fazu kada su igrači imali već manje vremena, a morali konkretno da računaju. Uzimanje na E4 nije previše dobro za belog. Znači on ima dilemu, da li da uzme na E4 ili da uzme odmah na E6. U partiji je uzeo na E6. Uzimanje na E4 posle F4, pitanje u stvari što dobije. Sada uzima na E6, ali aktivira se lovac i, dakle, zaista čini se da oživljavaju jedan put crne figure. I ovaj pešak više nije za podcenjivanje. S toga se čini da je odluka Eljanova bolja, dakle, ostavlja ovu opciju u igri, prvo uzima na E6, ali sada Carlsen uzima pešaka na polju A4, opet je interesantno uzimanje na E4, ali treba razumeti Eljanovu, ukoliko to ni učini u prethodnom potezu, ni sada nema rezona, on odlučuje da gura svoje prolazne pešake, dakle, materijalno stanje je izbalansirano, obe igrači imaju po 5 pešaka, ali čini se da beli jeste jedini koji može igrati na pobedu u ovoj fazi partije. Lovac se mora vratiti, stati na put pešaku i postaviti pitanje lovcu, skakaču šta dalje. Dakle, opet, moguće bilo top E1, dakle, zapretiti sa dvostrukim uzimanjem na E4, ali usledio potez lovac G4, usledio je na ovom mestu, samo da vidim, uzimanje na E4, da. Dakle, alternativa ovom potezu, kao što sam pomenuo, bio je potez top E1. Dakle, uzeti i onda praktično anticipirati pokretanje napred pešaka, ali lovac uzima na E4, svakako dobar potez, pešak uzima na E4, skakač C5, dakle, veoma vešto igra Eljanov i zaista čini se da skakač na polju C5 ima puno dobrih uloga i topovi, beli topovi su puno jači. Lovac G5, opet najbolje praktično rešenje i igra je veoma oštra. Ovo su sad negde prelomni momenti kada smo prešli 30. potez i kada se postavilo pitanje u stvari da li će se odjedan put situacija iskristalisati na taj način da će doći do masovne razmene figura i nekog remija ili će uspeti nekako da jednog od svojih prolaznih pešaka progura beli. Top E1, svakako napad na pešaka na polju E4, top C8, skakač je veoma neprijatan i na ovaj način Carlsen primorava belog da uzme na E4, ali zauzvrat uzima na F4. Dakle, ovo je negde prelomni moment kada se čini da je izgubio niti igre Eljanov, da je učinio previše poteza svojim skakačem u nekom lutanju, dok je verovatno morao da se odluči ili da uzme na B7, da zapreti kralj ili da gura pešake. Sada je opet potez skakačem, skakač D6, opet se čini da skakač ima izuzetno korisnu ulogu, ali dozvoljava Carlsenu s druge strane da se razmaše. Naravno dolazi do utvajanja topova po F liniji, top B3, i sada je problem u tome što su moguće i veoma jasne matne pretnje. Dakle, sada
Crni kralj se nalazi u velikom problemu ukoliko padne pešak na polju B7, ali se igra zaista oštro, oba igrači jurišaju na kraljeve koji su relativno otkriveni. Top sa F8 na F6, skakač E4, pokušava sada da vrati skakaču negde bliže svom kralju u zaštitu, ali čini se da je previše, zaista previše poteza potrošio ovim skakačem. Ovo je možda taj prelomni moment, možda trebalo zagristi prosto i uzeti na B7, naravno pada pešak na polju C4, ali pada i pešak na polju A5, recimo top C5 prirodno, skakač C6 i nekako pokušati dobiti ovu poziciju, ipak ima pešaka više, moguće da bi to bilo rešenje, naravno, pogotovo što su ozbiljne i pretnje za crnog kralja, ali skakač se vraća sada u pozadinu i tu gubi previše poteza. Top G6, dakle sada prete veoma nezgodni otkriveni šahovi, top G3, sada je već igra potpuno izjednačena, polako, dakle preuzeo inicijativu crni B6 i sada potreban je pešački prodor. U partiji se odlučio za potez D6, moguće da je C5 bilo bolje, BC5, skakač uzima na C5, ali pitanje je, dakle ovo je sad već veoma dvosekla igra, skakač D3, top je napadnut, ali posle poteza recimo top D4, skakač E5, dakle, opet, veoma dvosekla igra i pitanje u uslovima konkretnog računa šta bi se dogodilo. Odlučio se za pokretanje ne C, već D pešaka Eljanov, dakle D6, kralj H7, konačno želi da se reši tih neprijatnih upada, eventualnih upada topa na osmi red. I sada, prvi potez koji je baš gruba greška. Skakač F2, dakle ovaj skakač je već učinio 10 poteza i sada je došao na polje F2, praktično ovo je uslovilo razmenu figura na polju G4, koja je u svakom slučaju korist crnog. Eventualno potez H4 se činio interesantnim, ali opet je pitanje šta bi se dogodilo. Znači, nije to, recimo, posle poteza lova C8, razmene topova na polju G6, skakač C3, pitanje šta bi se dogodilo, pada pešak ili, recimo, skakač D5 i pretnje su obostrane, sada je jedan put crni sa pešakom više. Dakle, već je veoma nezahvalno, ali moguće da je to bilo bolje rešenje. Skakač F2 je svakako loše. Prvo pada pešak na polju C4, skakač uzima na G4, top uzima sa šahom, kralj F2 i sada je pred nama završnica u kojoj Carlsen ima pešaka više. Tačno je da je beli pešak najviše odmakao i da je u tom trenutku jak, ali će ga zaustaviti i obuzdati bez problema crni. Top D4, odmah, dakle, staje iza prolaznog pešaka, top E6. Vidimo uvek ovu situaciju kada se top nalazi iza pešaka, a drugi top mora da napada ili u ovom slučaju da brani bočno koliko je veća aktivnost crnog topa. To prosto rešava u partiju. Kralj G8, sad kralj prilazi, kralj E3, top D1, pešak se pokreće, ali prosto nema izgleda ništa da učini, poslužio u ovoj situaciji samo kao distrakcija, prosto da bi mogao sam da prigrabi crne pešake, ali sledi potez top D5, top B2, i opet imamo situaciju da je beli top vraćen u pasivnu ulogu, sada prosto beli kralj može da priđe, kralj H7, kralj E4, top H5, beli top je prikovan na drugi red, štiteći svoje pešake, kralj H4, šah, kralj mora da se povlači i nastupaju, dakle, beli pešaci uz još nekoliko šahova, crni kralj polako grabi pločo. Ovo je interesantan moment, naravno, sledi je potez topa 4, što primorava crnog da opet odigra pasivno, naravno, to je dovelo do poteza topa 3, povlačimo ovaj trenutak jer je mogao uzeti i pešaka, ali ide klinički, da kažemo tako, prvo želi da odbaci kralja jedan red unazad i sada da ga uzme, dakle, sa šahom, dakle, veoma mudra igra, naravno, A4, sada je već prednost velika, da nema ovog A pešaka, verovatno bi ova završnica bila remi u stopove, ali A pešak je prosto previše jak. Čak i ukoliko odluči da ga prepusti, Carlsen to će učiniti u trenutku koji je krajnje nepovoljan za belog. Top A6, A3, kralj F3, top B2, to je upravo ova situacija, dakle, pešak je prepušten, ali ne može biti uzet, jer ukoliko
top uzme na A3, naravno sledi potez kralj H4, sad izgubljen potez, pešak na polju H3. Stoga se na ovom mestu, dakle, odlučio za potez kralj G3, mora čuvati svog pešaka, ali sledi naravno A2, kralj F3, promocija kraljice, opet distrakcija kako bi se top poslao na nepovoljno mesto i sledi potez kralj H4, pešak je izgubljen i sa njim i partija. Dakle, veoma oštra borba, manevarska borba uz puno taktike koja je bila i na površini, negdje u pozadini igre. Ljanov je odlično vodio igru negdje do 30. poteza, ali onda u uslovima cajtnuta nije se najbolje snašao. Vuko je poteze, da kažem, malo napred, malo nazad. To je fantastično osetio Carlsen, zaigrao odlučno i postigao pobedu koja ga je u tom trenutku približila vodećem na tabeli Veslisovu. Srdačan pozdrav!